Evo Vili, ako ga ne prepoznajete. Ajde Vili, za kameru odmah. Ne moraš to, neće to spadat. Dok se on namisti u kuću. Šta se rekao, da je spori od koga? Pogledaj ga u kuću, nek ima laju pa da je došao. Jebote, smrzde su mi se ruke. Pogledaj ga, on petlja. Palio se me štapom po ruci. Pa nemoj zajebati. Ajme, još nije krenija. Neću se ugrijati do povratka. Ajde, produži. Šta će tako? Pada da padneš na E. Biži kud ide, gledaj ga. Ajde, Ajde Vili, pusti skiju. Ajde. Ne radi ona staza tamo, viš? Ode. Aj sad, dole. Pa ništa, nisi pao za kameru, evo. Aj stani za kameru da te snimim stajanje i gotovo. Ja, znaš šta su mi ruke, čovječe?